posle sastavljanja ovog dokumenta. Marija Novaković, televizija Pink. Evo, narednim minutima mi se bavimo fotografijama. Koliko danas ljudi razvijaju slike? Ili su one samo stavljaju po društvenim mrežama, zaboravljamo da ih je lepo imati u svojim albumima koji će nam probuditi sećanja na ljude koje smo voleli, mesta na kojima smo se lepo provodili. Ovoga jutra moj gost je novinar Aleksandar Filipović, koji je poznat po velikom broju slika sa poznatim ličnostima, prijateljima, ali i koga u poslednje vreme prati veliki broj ljudi na društvenim mrežama. Koliko on svoj uticaj koristi kada su društveno odgovorne stvari u pitanju? Koji gost mu je bio najteži, a koji najzabavniji za saradnju, reći će nam upravo Aleksandar Filipović. Dobro jutro, Aleksandre. Dobrodošao u jutarnji program. Hvala lepo. Pa evo, Aleksandre, da krenemo. Ti si zaista neko ko je dugo u medijima. Vidimo, ja moram odmah da primetim bedž. Za Pink, za svako gostovanje prilagođeno emisiju. Ti si onako u retro... Ja sam ovako u retro. I uvek je neka retro pevačica na bedžu. Dobro. Dubka Dimitrovska, ako se sećaš, šta tvoja barka mala, pa Gabi Novak, pamtim samo sretne dane. Dakle, sav sam retro. Iako sam moderan na društvenim mrežama, na Facebooku, na Twitteru, ja volim ploče, kasete, bedževe. Ali i fotografije. Ti si zaista poznat po tome što imaš ogroman broj slika, fotografija, ne samo sa svojom porodicom, već i prijateljima. Zahvaljujući mojim prijateljima iz Novog Sada, ja zapravo sam ukapirao da treba to, zaboravi se, izgubi se na Facebooku, u ovim našim iPhone-ima, telefonima i tako dalje. I onda da zapravo moja CV fotoknjiga je zapravo moj život u slikama. Znači, da to pokušamo, jer smo zaboravili ti fotoalbumi već gde su, šta su i tako dalje. Meni nekako te slike iz naših života prolete brzo na Facebooku, prolete brzo na mobilnom telefonu. A ne možemo crkne kompjuter, I onda zapravo sam ukapirao da ja silne slike, imam nekoliko hiljada, kao i nekoliko hiljada ploča, da ja moram te slike da arhiviram. I to sam zapravo u fotoknjizi arhivirao. I ti si to učinio. Evo i sad vidimo ovde zaista i veliki broj poznatih ličnosti koji se ugostio u svojim emisijama, ali mi se nekako nameće pitanje koji gost je bio najteži za saradnju, koji je najzabavniji? Pa, kako bih rekao, najzabavniji mi je bio prljavi inspektor Blažo, koji mi je stavio scenografiju na glavu i zalepio žvaku na mikrofon i prevrnuo se. Tu ću emisiju ceo život pamtiti. Dobro, kako si se snašao takve situacije? Ne znam, glumio sam. Je li tako? Dobro, vidimo tu i Severina, naravno. Severina, pa ja sam zapravo jedini čovek ispred koga je klečala Severina. Zaista? Jeste, pošto sam ja, mene su tabloidi osudili kako sam ja zapravo čovek koji prvi intervju radio sa Severinom za Srbiju i rekli su što si klečao ispred Severine, te ona odlučila da klekne ispred mene. I to su svi portali u regionu preneli. Evo, sad posmatrajući ove tvoje fotografije, ja vidim da si ti i onako prilično dosta smršao. Pa to je, jako mi je zanimljivo, izgleda više na tim društvenim mrežama fotografiju gde sam ja smršao 4 kilograma i to sam uspeo za 15 dana. Uspeo, mislim, tu imaju fotografije kako sam ja izgledao, zapravo minja promenom života. 5 obroka dnevno, razmišljati o tome šta jedeš, jer ja spadam u one novinare koji jako teško ovu stvarnost koju ti prenosiš u jutarnjem programu. Ja sve ovo teško podnosim, ove vesti. I onda tih teških vesti odem uveče u frižider sakriven od samog sebe i jedem čvarke. I onda sam ukapirao da mi je metabolizam jednostavno stao i ja taj metabolizam sam ubrzao. Jako sam zadovoljan rezultatima. Ja sebe nekako volim kao bucu, ali volim sebe i kao zdravog čoveka, koji ne treba da ima pritisak, koji ne treba da ima aritmiju i tako dalje. I ovde zaista ne treba, ovde gledajući tog sina, DNK analiza. Ne treba mi DNK analiza. Ne treba uopšte. Pa fotokopiram. Ali je naravna mamu. Tako da otprilike podelili smo se. Sjajno. Ono što znamo u poslednje vreme, baviš se paparaco lovom. Jeste, bavim se paparaco lovom. Ja sam moram da se zahvalim divnim kolegama sa televizije Pink. Vi iz Informative ste posebni. Tebi hvala kad govorim o zdravlju što uvek dođeš. Kao lekarka nesuđena, kolega Nemanja Velikić. Aleksandra Ivanović mi je danas gošća, retro dama, komentariše Jovanko Broz, kolega Ivan Golušin. Kad mi je kriza, ja zovem ljude sa Pinka i imam sjajnu saradnju sa vama. Da ne pričam vaš PR Darko Popović. On je majstor za paparaco lov. Međutim,
Moja CV foto knjiga, moj život u slikama, Minja, odlučio sam da te iznenadim. Da sme poklon, ja prvo da ukapiram, jer smeju pokloni. Smije, pa zašto? Nemaš kao predsjednik države ograničenje, premijer, nemaš. Nemaš. Dobro, mislim, nije ništa skupo, nije mito, korupcija, odmah prvom potpredsjedniku vlade da kažem nema mita, nema korupcije, Minja. Da vidim šta si mi ti to dodao. Znaš, ti rak beše podznak Škorpija. Jeste, tako je. Bavio sam se tvojim numerološkim, astrološkim prognozama s prijateljima. Čekam sve vreme to da mi kažeš. Kaži ti meni, Minja, hoćeš li ti da staješ na ludi kamen? Ja sam na Pinku 2 puta pevao u emisiji Za milion godina, kako se zove ona emisija, karaoke obračun kod Đurička. Ako se udaš, kažu naredne 2 godine, pevam ti Zdravka Čolića, pesmu Živiš u oblacima mala. Pa eto, taman pesma za mene, stvarno. Molim, ovde vidim smeh i oduševljenje ekipe, udaće se, a svi idemo na svadbu. Samo što će ti taj dilber migoljeti, ali naći ćeš ti već načina kao Škorpiju podznaku. Da vidim šta si mi ti to donao. Kako bih ti rekao, tvoja fotoknjiga, Paparaco, znači, Paparaco lov, Minja, znači, kako bih rekao, Minja... Pa evo i mu kolege vlade, nažalost on danas nije tu. Javljajte se, ja znam da si ti uvek u nekim lepim, stabilnim vezama, javljajte se u dvarači, kako bih rekao, Minji. Vidjet ćemo, to će Saturn da odluči, je li tako? Saturn u Škorpiji će da odluči, meni su rekli da si ti jako blizu. Je li tako? Dobro, vidiš, ja to ne. Ne znam da smem to da radim na javnom mediju, da govorim da si blizu. Ne, dosta smo pričali, Sale, dosta smo pričali, pocrvenela sam, da. Rak podznak Škorpija, to bi najviše volela. Evo, i moje kolege ovde dobacuju. Da, zaista. Hvala ti puno, Sale, stvarno ne znam šta da kažem, ovo je fenomenalno. Ali vidiš, Minja, šta je jedna stvar, kod nas se nekad paparacu ovim tabloidima podrazumeva da ja tebe vređam, na primjer, i da te nešto šamaram i da bude nešto agresivno. A vidiš kako smo finim, džentlmenskim manirima izazvali Rumenilu na njenom licu. Jeste, zaista sam, ovo je... Oduševili ste me, stvarno. Brenu, Mile voli disko i pevam, znači, Zdravka Čolića, Živiš u oblacima, Minja. Da, Živiš u oblacima, je sada da se spustim na zemlju. To mi je potrebno. Sale, stvarno hvala ti puno, baš si me oduševio. Majke, ovo divno izgleda. Pa eto, ovo je još jedan razlog zašto ljudi treba zapravo da razvijaju slike. Mnogo je lepše kada se ima slike u ruci. Čeka emotivna duša, Neptun u prvoj kući. Vidi Rumenilo, gledaj me ljudi o gasu Srbije tamo, političke teme šamarao, ne političare. Kad dođo smo do ljubavi, kad dođo smo do pozitivne energije, naša doktorka... Da, tu sam slaba, eto vidiš. Vidim. Sale, hvala ti puno što si bio moj gost ovoga jutra. Vidjet ćemo se naravno opet, sigurna sam. Sve najbolje. Da, sada je vreme za kratak pregled vesti, zatim vremenska prognoza, pa se vraćamo u studiju. Biće još zanimljivih gostiju. Budite uz jutarnji program televizije Pink.